Plišanog grada. U Plišanom gradu, jednoj šarenoj zgradi, živele su plišane igračke. Prve komšije Šilja, Orka, Žirafa, Maca i Sovica. Šilja je imao dobar njuh i pomagao je komšijama, zato je i bio upravnik zgrade. Orka je imala povređena peraja, ali imala dobru ćud, a Žirafa, onako visoka, bila je zadužena da dohvati sve što drugima treba, a visoko je. A Maca je bila papučarica i dobrica, a Sovica prava mudrica. Živjeli su mirno i složno, sve do jednog dana kada je jedan događaj uznemirio sve stanovnike. Doselio se novi komšija na 5. spratu odmah pored Šilje, ni manje ni više Ješić. Onako bodljikav, bio je zapravo plišani, ali ipak je imao bodlje. Plišani stanari su prvo bili radoznali, ali i pomalo zabrinuti. Šilja, koji je stanovao odmah pored novog komšije, bio je prvi koji ga je ugledao. Ko je ovo? I zašto ima bodlje? Pitala je Sovica, onako sa svojim okruglim očima. Možda je strašan, mrmljao je mačak, dok je pažljivo zurio kroz prozor. Orka i Žirafa su pokušali da budu mirni, ali oni su osetili mali talas straha. Novi komšija Ježurko bio je plišan, ali sa bodljama, i on je bio potpuno ljubazan. Međutim, zbog svojih bodlji nije znao kako da priđe ostalim igračkama bez da ih povredi. Pokušao je da se predstavi. Zdravo svima, ja sam Ježurko, rekao je pomalo stidljivo. Novi sam ovde i baš mi je drago da vas upoznam, rekao je, ali niko se nije približio. Šilja je odlučio da napravi prvi korak. Pozvao ga je na kafu. Dok su pili kafu, Ježurko je počeo da priča priče o svom životu i o tome kako je nekad živeo u maloj kutiji sa drugim bodljikavim igračkama. Stanari su shvatili da je on zapravo vrlo nežan i zabavan. Ipak, problemu nije bilo kraja. Bodlje su stvarale male nesporazume. Maca je slučajno udarila Ježurka dok su se igrali žmurke, Sovica je polomila jednu njegovu bodlju, a Šilja je morao da smišlja načine kako da svi zajedno bezbedno provode vreme. Kroz sve ove situacije, stanari su naučili da ne sude po izgledu, a Ježurko je naučio kako da bude deo zajednice, bez straha da nekog povredi. I na kraju, Plišanog grad je postao još složniji i veseliji. Svako je imao nešto posebno. Svako je imao svoju priču i svi su zajedno naučili važnu lekciju. Prijateljstvo prevazilazi sve razlike, čak i bodlje. Te večeri, dok je mesec sijao iznad Plišanog grada, plišane igračke su zaspale mirno i srećno, a mali Ježurko je znao da je pronašao prave prijatelje. A sada je vreme da i ti spavaš. Laku noć.